Gospodine pukovniče Milićeviću, dobar dan. Dobar dan i moje poštovanje vama i vašim slušaocima, gledaocima. Da vam kažem, mi smo se juče čuli i ja sam na vaš predlog, na vaše, pa neću reći insistiranje, ali posle svega što ste mi objasnili, skinuo informaciju koju smo dali sa proslave 22. decembra i svega onoga što je gospodin Svetozarović objavio. Ja ću vas zamoliti, poštujući vašu prošlost, sve ono što ste do sada učinili za našu državu, za našu vojsku, da mi odgovarate na konkretna pitanja. Ko je predsednik SUBNOR-a u Pirotu okružni i ko je predsednik SUBNOR-a u Pirotu opštinski? Naravno da ću vam odgovoriti, ali ja bih želio da se predstavim i vašim slušalcima i gledalcima. Pre svega, ja sam Anđelko Milićević, pukovnik u penziji, inače član predsedništva SUBNOR-a Srbije i koordinator za jugoistočnu Srbiju i Rasinski okrug. Na vaše pitanje ko je predsednik gradskog odbora Pirot, naravno da ću vam kazati, a to je PC Todorovski, koji je izabran na izbornoj skupštini gradskog odbora i koji je upisan u APR, a sve u skladu sa statutom SUBNOR-a Srbije, koji je usvojen 18. juna prošle godine u Sokobanji na izbornoj skupštini. Taj statut je jednoglasno usvojen. I sada SUBNOR Srbije se zove Savez udruženje boraca narodno-oslobodilačkih ratova Srbije. Okružni odbor, zato što je članom ovoga statuta predviđeno, a to je član 27. stav zadnji, gde kaže da tamo gde nisu prilike i ima problema sa okružnim odborima, može da se imenuje koordinator, a koordinatora imenuje predsedništvo SUBNOR-a Srbije. Ja sam imao toliko na vaše pitanje. Odakle u ovoj priči, gospodin Svetozarović? Meni je jako žao što ja na ovakav način i kao čovek i kao borac 90. godina i sada kao član najvišeg rukovodstva SUBNOR-a Srbije trebam da govorim o tome. Još mi je žalije i jeste jedan dobar čovek i vaša redakcija i jedan iskusan novinar i tako dalje, da se mi sada bavimo preko sredstava javnog informisanja problemima SUBNOR-a i tako dalje. Znači, jednostavno, čovek je sebi dao za pravo da se predstavlja da je on predsednik okružnog odbora, a Jovanović Ivan da je predsednik gradskog odbora. Nažalost, ja sam pre jedno mesec dana, možda i nešto više, kada je počeo stalno da šalje neistine, pa mi je slao porukama na moj telefon i tako dalje. Između ostalog, zvao sam tog Jovanovića, jer sam čuo da je to stari čovjek, 42. 43. godine, rođen je, i rekao sam mu: prijatelju, gospodine, druže, kako god hoćete, ja vas zovem da vam kažem
da nije dobro što vas zloupotrebljavaju, a posebno nije dobro što vi zloupotrebljavate pečat Subnora, a tada se zvao Savez udruženje boraca Narodno-oslobodilačkog rata 1941. i 1945. godine. On je sa izborom na izbornoj skupštini Subnora grada Pirota trebao tada da vrati pečat. I zna se po zakonu i propisima šta se radi i sa dokumentacijom i sa pečatom. Ako vam kaže da je statutom članom 55 regulisano da u roku od godinu dana treba svi organi i organizacije od opštine, grada do, a Republika je naravno usvojila taj statut, da izvrše izbore i preregistracije i da to završe naravno preko APR-a. Predsedništvo je donelo odluku zato što je bilo zloupotrebe u pojedinim, nije to samo u Pirotu, i nekim drugim opštinskim i gradskim odborima zloupotrebe registracije i zloupotrebe imena Subnora, i predsedništvo je donelo odluku i uputio jedan dopis na ličnost direktora APR-a Srbije. Ne može niko da se registruje pod imenom Subnor dok saglasnost na taj statut i dokumente ne da predsjedništvo sa potpisom našeg predsjednika generala majora Vidoslava Kovačevića. Gospodin Milićević, vi ste mi juče zvali, mi smo razgovarali, razgovor je bio izuzetno korektan. Ja sam dužan, naša redakcija je dužna da u ovakvim našim situacijama čuje i obe strane. Ono što ja mislim, ono što ja mislim o svemu tome, to je moja stvar. Mene interesuje objektivna situacija. Odakle gospodinu pukovniku Svetozareviću, je li on pukovnik? Ne. Ja koliko znam da li je kapetan ili major, ali nemojte me držati stvarno za reč. Ja pričam, odakle njemu? Govorim, onda želim da kažem istinu, ali moram vam... Samo da završim pitanje. Da sam čuo. Samo da završim pitanje. Odakle njemu ovi papiri iz APR-a? Odakle njemu još neki papiri i rešenje? Pa on je, ja mislim, 2017. se je registrovao u APR-u. Morao bi da pogledam... Da, 2017. u pravu ste. Ja sam vam poslao dnevne, ne? Da. I taj, sve što sam vam poslao, to je verodostojno i izrađeno iz APR-a. Posle toga, po statutu koji je usvojio na predsedništvo Subnora Srbije, je se ukida okružni odbor Subnora grada, okružni odbor Pirotskog okruga. Sad mi recite sledeće. On je pokrenuo pred sudovima da njegov, da tako kažem, Subnor, možda i pod navodnicama, polaže pravo, izgleda da je tu čvor svega, na onaj spomen dom na Vrelu i neku njivu koju on zove na Pirotskom Našta njiva, Našta livada. Znam da je jedan deo tog zemljišta je bilo u nadležnosti Maj, i oni su pre mesec dana stečajni upravnik
je pokrenuo licitaciju i licitirano jedan deo tog zemljišta je uzeto, a koliko znam da je zainteresovan za onaj drugi deo da uloži sredstva da to renovira, da se stavi neka tačka više na to propadanje i tako dalje. Da, gradska uprava želi to da uzme. Da, i kraju krajeva da i Subnor, ali kad to sve se izdešava, gospodine Nenade, jednostavno tada moraju pravnici i kada je u pitanju grad Niš i pravnici od Srbije da se usaglašuje da to bude u skladu sa zakonom. Ne želimo mi da Subnor Srbije, odnosno gradski odbor Subnora grada Pirota bude na šteti i tako dalje. Prema tome to pitanje je pitanje Subnora Srbije i grada Pirota. Ja se lično nadam, zato što su to jedni normalni ljudi i na kraju taj objekat i zemljište je na grada Pirota i ko će bolje to da radi, sredi, da dotera i da ima korist i grad i da ima korist i Subnor i grada Pirota i Subnor. Za kraj, gospodine Milićeviću, kada sam sad došao u redakciju, zatekao sam poruku gospodina Svetozarevića, pitao je zašto sam skinuo ovaj post, ovu objavu, i najavio tužbe zbog svega što se događalo kada je u pitanju prodaja svega toga. Pa to on ima pravo, mislim, kao i svaki drugi, ali ja ne bih stvarno ulazio u to. Ja nisam ni pravnik, ni advokat, prema tome, kada je u pitanju vlasništvo, onda to mogu da rade oni čije je to vlasništvo i tako da. Prema tome, mene to stvarno ne interesuje i tako dalje. A što ste skinuli, na kraju krajeva hvala vam zato što ste skinuli jednu neistinu. Evo, ja ću vam pokazati, ne znam koliko može to sve da se vidi. Vidi se. Znači, od strane Subnora, predsjedništva Subnora Srbiju i Rasinski okrug i tako dalje. Prema tome, mi sve radimo u skladu sa statutom, to je osnovni dokumenat i toliko. Ja se nadam, gospodin Milićeviću, da je ova rašomonijada ovim razgovorom sa vama, makar što se nas tiče, završena. Hvala za ovaj razgovor i nadam se da ćemo se videti u Pirotu. Pa evo, ja sigurno, nisam baš siguran da ću do kraja godine doći u Pirot i da imam razgovor sa načelnicom Pirotskog okruga, sa gradonačelnikom Pirota, sa njegovim zamenikom, sa predsednicom Skupštine grada Pirota i za sada legalno izabrano rukovodstvo Subnora grada Pirota, a sigurno tada ću se i oglasiti svim sredstvima informisanja da kažem šta smo to razgovarali. I na kraju, ja ovo sad što ću vam kazati, pokazati, ja to ne želim da sebe reklamiram, ali želim da kažem da sam ja kao oficir stao u svoj narod i borio se i pri tome kao komandant brigade ranjen i za sve to što sam radio i uradio, ja se ponosim jer sam bio sa svojim narodom.
branio ga, jer to je moja obaveza i zakletva koju sam dao. Jedino vojnik i oficir treba jednom da stane u svoj narod, a to je kada mu je najteže. A najteže je bilo kada se desi rat. Ja sam inače borac prve kategorije i ratni vojni invalid. Za sve ono što sam učio i radio sa mojim borcima, sa mojim vojnicima, trebao sam da budem i general, ali visoki predstavnik je nas pet koji smo skinuo sa toga, ali to je njegovo pravo. Za sve to što sam uradio, ponosan sam na Karađorđevu zvezdu trećeg reda. Ponosan sam na Karađorđevu zvezdu drugog reda. To su najveća priznanja koja se dodeljuju od strane predsjednika jedne države. Ponosan sam što sam dobio najveće odlikovanje u miru, a to je orden Njegoša. Prema tome, sigurno da me pitate, a šta ste vi prepoznali u tom Subnoru? Ja sam ostvaren čovjek. Imam porodicu, imam decu, imam unučad, imam moju Ivu, Relju i Luku i jednostavno nosim u srce moju vojsku, jer sve što sam doživio i uradio, uradio sam sa mojom vojskom. I zato stalno kad se potpisujem stavljam pukovnik u penziju. Ja se ponosim time. I sada sam prepoznao Subnor, jer ja sam deo i ja sam jedan od boraca koji se borio za svoju otadžbinu, borio se za svoj narod. Hvala vam lepo, iskreno poštovanje s moje strane i volio bi da se vidimo. Svako dobro. Obećavam vam, hvala vama i vašim gledaocima. Uvek postoje dve priče, ali samo postoji jedna istina. Ja vam tvrdim da sam vam sve što sam vam rekao, rekao istinu. I stojim iza toga. Ima pravo neko da se ljuti, čak da sam razgovarao dva puta sa Svetozarovićem i rekao sam, čoveče, nemoj da ti formu i nemoj da brukaš taj Subnor. Može da bude nesuglasica, može da bude da se pogrešilo, ali trebamo da sednemo i da vidimo gde smo, šta smo i da rešimo problem. Narod napravi problem, ali ljudi ponovo sednu a rešavaju taj problem. A ovako tim ponašanjem i neiskrenim i neistinim pričama to ne vodi ničemu. Hvala vama i želim vam ugodan vikend i lep dan, a obećavam kad dođem u Pirot da ćemo se videti. Hvala vam puno. Želim vam dobro zdravlje, prestojeće praznike i da se zaista vidimo kako bi u buduće, kada budemo razgovarali, znali ko sa kim razgovara. Hvala vam puno. Naravno, sretan i vam i Božićni i svi praznici koji nam prestoje, vama, vašoj porodici, vašem uredništu i narodu Pirota i Pirotskog okruga. Hvala, lepo pozdrav.